Fakultet za sport i fizičko vaspitanje Priština sa privremenim sedištem u Leposaviću obrazuje i vaspitava buduće profesore i sportske radnike. Njihov rad prate međunarodne sportske organizacije i asocijacije za fizičko vaspitanje. Po ovoj visokoobrazovnoj ustanovi uručuju medalje, plakete i priznanja. Zaposleni na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje Priština Leposavić, počev od dekana Veroljuba Stankovića, profesora i asistenata, svojski se trude da obrazuju i vaspitaju buduće profesore i sportske radnike. Kao rezultat dobrog rada su i dva međunarodna priznanja. Generalni sekretar organizacije Sport za sve, TAFISA, Wolfgang Ballmann, uručio je zlatnu plaketu dekanu Stankoviću. Međunarodna asocijacija za fizičko vaspitanje FIEPA dodelila je zlatnu medalju za zasluge. Trenutno smo na času fudbala i pravo je zadovoljstvo i za mene kao rukovodioca, a sigurno i za sve zaposlene na fakultetu, normalno i za naš univerzitet, kao i za zajednicu, za grad u kome živimo, da ova hala bude puna, da imamo studente i da se zaista marljivo i odgovorno i vredno radi. Ono što je najvažnije, i sada vidite disciplinu na času, vidi se da, mislim, i roditelji mogu da budu ubeđeni da se ovde zaista svojski trudimo da njihovu decu obrazujemo, ali ne samo to. Mnogo je važnije da ih vaspitavamo, zato što oni ulaze u proces nastave gde će predavati časove fizičkog vaspitanja, tako da je vaspitanje u stvari imperativ, znači same naše struke, da bismo zaista stvorili kroz naš jedan ozbiljan i odgovoran rad, da stvorimo mladu decu koje će biti korisni članovi naše zajednice. Kao rezultat svega toga jesu i ove medalje. Ova medalja dobijena i za stručni rad, ali pre svega za naučno-istraživački rad. Ona predstavlja zasluge za neki skoro 30-godišnji rad na univerzitetu. I ova druga medalja? To je zlatna plaketa, dobili smo od Evropske asocijacije sporta za sve, uručio mi generalni sekretar Wolfgang Baumann iz Nemačke. Ona predstavlja za doprinos razvoju rekreativnog sporta u Srbiji, nisam je dobio ja, dobilo je nas nekoliko, ali samo još jedan profesor iz Beograda, uvaženi profesor Dušan Mitić sa Fakulteta sporta fizičko stanje u Beogradu i ja. Tako da sam i na nju zaista ponosan. Nagrade i priznanja su podstrek za dobar i odgovoran rad svih koji su uključeni u proces obrazovanja i vaspitanja.